Pođe. Aleks, gde se trenutno nalaziš, šta se trenutno dešava kod tebe u tvom životu, pored toga što si naravno u drugom stanju? Ja ne znam kako vi mene uopšte vidite, pošto ako mi verujete, ja sam jedva sad uletela u auto, po ceo dan neke obaveze završavam, noćas sam sa zimovanja, bila sam u Prijepolju kod mojih, proslavili smo zajedno Božić, bila sam kod bake, nakon toga sam išla gore, išla sam pod manastir Ostrog, to mi je to bila neka želja koju sam ispunila, upali ovo da se odmagli malo. I nakon toga sam bila na Zlatiboru sa sestrom i sa njenim sinom i stvarno nam je bilo prelepo i evo, ako mi verujete, juče sam stigla za Beograd. Znači, lepo, prijatno, porodično i jedan mir i sklad, rekla bih, kod tebe. Da, kod mene je uvek tako, nikako drugačije, pogotovo sad u ovim danima. Tako i treba da bude, evo, dok ti razgovaraš sa nama, vidimo sa druge strane, naslovne strane, gde kažu da si, ne znam, tokom na zimovanju bila napadnuta. E sada, da li si ti to pročitala i da li je bilo nekih incidenata na zimovanju? Joj, ma ne, zašto bi bila napadnuta? Ja stvarno, eto, vodim neki miran život, zaista. Ne zato što ja to tako želim da plasiram javnosti, već zato što je zaista tako. Mislim, trudna sam u sedmom mesecu trudnoće i trudim se da mi život bude baš onako što bi se reklo, da bude sve po PS-u, što bi se tako reklo. Tako da, te budalaštine da sam napadnuta, da ovo, da ono, to nema veze s mozgom, ja svaki dan pročitam nešto novo o sebi i verujte mi, samo se smejem na to. Dakle, nije istina? Nisam napadnuta jedino... Ne, ja nisam napadnuta. Jedino što se desilo jeste da mi je neko hakovao WhatsApp i to je sve, mislim, i od toga, znate šta, ja se trudim da zaista budem što manje u medijima, pogotovo jer mi to stvara na neki način stres sada, ali ja šta god da uradim, to nekako odjekne. Tako, htela ti to ili ne, jel tako? Htela ja to ili ne, da. Ono što sve zanima, kako si ti zdravstveno, kako je beba? Hvala Bogu, sve je dobro, sve je odlično, ja sam zdravstveno nikad bolje, beba je odlično, baš ovih dana idemo na kontrolu i na ultrazvuk da vidimo kako je. I to je to, stvarno sve je u najboljem redu. Sada si u kom mesecu? Sedmi, jel tako? Sedmi, jel tako, da. Dobro, hajde nam onda i otkriju u kakvim si odnosima sa Filipom. Da li tu možda imaš nešto da demantuješ ili ne, s obzirom da se i o tome mnogo priča ovih dana, ali i piše. I naravno, često vas ispominju u Beloj kući. Šta se dešava sa njim? Što se tiče mene i Filipa, Filip i ja smo u korektnim odnosima, okej smo, ne postoji neka zla krv između nas, razišli se jesmo, ja sam sada u Beogradu, stvari koje se pišu da smo se razišli zbog, ne znam, neke njegove prevare ili ko zna čega, apsolutno nije istina, sve ono što se piše znači nije istina. Dobro. Samo da kažem. Ali kako je to, Aleks, onda došlo uopšte do raskida s obzirom da si ti u drugom stanju, da očekujete bebu i da negde bi bilo logično da je sada ovo vaš početak, jel tako, a ne kraj? Naravno, da, slažem se, znaš šta, ja stvarno ne bih davala svoj život na tacni i ne bih pričala zbog čega smo se mi razišli i mislim da je to moja i njegova lična stvar, samo mogu da kažem to da smo zaista u korektnim odnosima i da ljudi moraju da shvate da ćemo mi biti povezani ceo život, hteli mi to ili ne. Tako je, da. Zato što... on i ja smo, eto, tu našu ljubav krunisali našim detetom, koje, eto, za 2 meseca, ako Bog da, 2,5, dolazi na ovaj svet. Tako da, ljudi moraju da shvate da apsolutno meni ne može da prija da se o njemu nešto loše piše, da ga priju neki možda ljudi koji mene vole i obrnuto. Ipak smo mi, eto, na neki način, kažem sada, i porodica. I budući roditelji, da. Dakle, negde si možda i naučila da kažemo neku lekciju, da zapravo šta god mislila o Filipu više javno, o njemu nećeš u tom smislu govoriti. Jer je otac svog deteta. Da li ste zajedno odabrali ime, da li zajedno pristupate svemu što ima veze sa tvojom trudnoćom? Da li ste zajedno? I u tom smislu ste u kontaktu, pretpostavljam, kada je reč o tvojoj trudnoći, odabiru imena i sve što je potrebno za dete.
Naravno, ali mislim da ću ja odabrati ime. A jel si odabrala ili? Ili ću da razmišljaš? Želim uopšte da govorim eto, dok se ne porodim. Dok se ne porodiš. Dobro, da li pratiš Elitu, Belu kuću, dešavanje tamo? Znaš kako, neke klipove propratim, ali većinom zaista ne. Jer u dosta situacija sam ja spomenuta, ljudi uopšte nemaju, kako da kažem, empatije prema meni. Iako sam u drugom stanju, iako sam u nekoj odmakloj trudnoći, nekako, tako da nešto sam pogledala, ali eto, otprilike znam šta se dešava, ali da pratim non stop ne. Jel imaš neki komentar kada je u pitanju Matora, Anita, Anđelo i sve ono što se trenutno tamo dešava vezano za njih? Joj, vidi, znaš kako, ta situacija je jako komplikovana, mislim, ja zaista tu ne stajem ni na čiju stranu, ni na Matorinu, ni na Anitinu, niti se mešam. Jedino što mogu da kažem jeste da u celoj toj situaciji jedino ko ima pravo bilo šta da kaže Aniti jeste Matora. Jer se ona ogrešila o Matoru najviše, sama ta priča sa Mateom i ostalo sve što se dešavalo pre par meseci. Tako da mislim da je mnogo gori od nje pljuju, mnogo gori od Anite je pljuju najstrašnije moguće i opet nekako na taj način narod vidi tu nepravdu, ako me razumete, i samim tim je Anita jedan od favorita za pobedu po mom mišljenju. Verovali, da. A molim te, prokomentariši samo Šamijona, s obzirom da negde svi spominju, odnosno većina spominje da se on nekako isto ponaša u svim vezama, da se ovako ponašao i kada je bio u vezi sa Tarom, čak neko kaže da je još gori sada. Kako ti to sve posmatraš? Ja da vam kažem iskreno, ja uopšte nisam pratila njihov odnos. Jedino nešto što mi je skakalo jeste da se, eto, po društvenim mrežama zezaju ljudi nešto ša toboga. Mislim, to je neka fora još od pre dve, tri sezone kada je ša bio učesnik, kada sam bila i ja tamo. Ali ja stvarno ne mogu da prokomentarišem ništa jer nisam pratila. A, dobro. Ovo se tiče Matora i Anite, to sam nešto pohvatila i videla sam po YouTube-u, ne znam, i na televiziji, ali Ša i Mionu nisam baš pratila. Zato što si provela vreme u miru, u manastiru, kaži nam odakle odluka, osetila si potrebu da pronađeš mir i koliko je to uticalo u ovom drugom stanju na tebe, mnogo su portali i o tome pisali. Pa jesu, da. Svako ko mene prati i ko mene poznaje godinama unazad zna da sam ja zaista, na neki način ja sam bila zalutala i nisam u nekim trenucima ni posećivala niti crkvu, niti manastire. Prosto nisam osetila to u sebi. Međutim, u nekom skorašnjem periodu sam osetila potrebu da posetim neke određene manastire i posvetila sam se na neki način veri, nisam sada, ne znam, zaluđena nešto, ali sam se posvetila veri. Iako se osjećam mirno i spokojno, što se tiče manastira Ostrog, to je najveća svetinja kod nas i svakom je preporučila tamo da ode. E, pa hvala. Divno. Lepo, Aleks. Uživaj u ostatku svoje trudnoće. Želimo ti zaista sve najlepše. Ovo će definitivno biti tvoja godina. Životna godina. Hvala. A znaš kako, to se trudim da 2024. bude apsolutno moja godina i nekako jedva čekam da se porodim, dosta radim na sebi, idem i na neke psihoterapije kod moje Jelene, pozdrav za nju. Tako da trudim se da budem dobra majka i da budem dobra sebi, pa kasnije i svom detetu. Lepo si ovo rekao. Radno sebi, svaka čast. Hvala još jednom što si se uključila. Hvala vama. E da, već čuli ste, Aleks Nikolić, danima se pisalo i pričalo o njoj, razjasnili smo određene